Zahvaljujem, gospođo predsednice. Poslednje pitanje je predsedniku Vlade Republike Srbije, odnosno sva pitanja koje budem postavio se odnose na rad predsednika Vlade, pošto je on zaslužan i odgovoran za rad ove Vlade. Prvo pitanje je, juče smo izglasali zakon po kome se svim zaposlenima u sistemu obrazovanja dodeljuje jednokratna pomoć u vrednosti od 7.000 dinara. Čuli smo da je to red veličine oko 1 milijarde dinara. Takođe smo imali priliku da čujemo da je aerodrom Nikola Tesla oprostio Air Srbiji dug u visini od 2 milijarde evra, odnosno, pardon, 2 milijarde dinara. To je, znači, praktično duplo više nego sva suma koja je usmerena ka pomoći ljudima koji rade u prosveti, odnosno da je aerodrom kojim slučajem tu dobit uplatio u budžet Republike Srbije, imali bi novca da istovetnu pomoć damo svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva odbrane ili svim zdravstvenim radnicima u Srbiji. Zanima nas ko je odobrio da aerodrom Nikola Tesla da tu vrstu subvencije Air Srbiji za koju čujemo da posluje pozitivno i zašto taj novac nije usmeren kao pomoć onima kojima je najneophodniji, a to nisu isključivo jedino samo ljudi koji rade u obrazovanju. Drugo pitanje tiče se jednog velikog posla za koga je u javnosti bilo puno pitanja, za koga se govorilo da je koruptivan, a to je ispumpavanje Tamnave nakon poplava prošlogodišnjih. Znamo i svi da je Tamnava bila poplavljena. Tenderom koji je raspisala Vlada Republike Srbije, odnosno zavisno preduzeće, 50% pondera je nosio rok izvršenja. Rok je bio jako kratak. Zbog toga se nijedna kompanija svetska koja je vršila ispumpavanje vode iz Londona kad je bio poplavljen ili Praga ili iz Holandije nije javila, jer je rečeno da u tom roku ne može da se taj posao završi. Dobila je jedna sumnjiva kompanija konzorcijum taj posao. Nakon toga je vlada dva puta odobrila pomeranje roka za ispumpavanje Tamnave, čime je, znači, praktično stavila u povlašćen položaj one koji su dobili taj posao. Postavlja se pitanje ko je odobrio pomeranje roka. Znači, želimo da znamo ko je, na osnovu čega odobrio pomeranje roka, odnosno aneksiranje tog ugovora, i kolika je ukupna cena koštanja, kolika je ukupna cena koštanja ispumpavanja Tamnave. Takođe, da li je kompanija koja je radila ispumpavanje plaćala električnu energiju prema EPS-u ili je ta električna energija praktično bila subvencija, što takođe nije bilo u samoj tenderskoj dokumentaciji. Nedavno je premijer Vučić, kome je postavljeno takođe pitanje, u jednom nadahnutom govoru prilikom afera tajnog slušanja premijera Vojvodine i predsednika Demokratske stranke, gospodina Bojana Pajtića, govorio protiv vetroparkova. Rekao je da je neko imao nameru da se bogati na vetroparkovima, da je ta električna energija skupa za građane Srbije. Tada je dobio aplauze svojih predstavnika kako u parlamentu, tako i u vladi. A imali smo priliku da čujemo da ministar energetike, gospodin Antić, najavljuje tri uredbe i prve vetroparkove, odnosno prve vetrenjače, već za mart mesec. Imajući u vidu da je premijer Vučić eksplicitno rekao da je neko planirao da uzme pare i da ih, kako on to voli da kaže, trpa u svoje džepove, postavlja se pitanje ko sada iz vladajuće koalicije planira da trpa pare državne ili pare građana Srbije u svoje džepove, time što gradi vetropark na istim onim osnovama na kojim je to bilo planirano i ranije, a za koje je premijer rekao da su koruptivni. Takođe, želim da postavim još jedno pitanje premijeru, pre svega, zbog čega, ako je istina, a tvrdimo da jeste, RTB Bor ne plaća električnu energiju, a EPS plaća čak akcizu na isporučenu električnu energiju RTB Bor, time takođe se oštećuje budžet, time se takođe oštećuju svi zaposleni u javnom sektoru, time se takođe oštećuju, ja molim samo malo pažnje, oštećuju ljudi koji su zaposleni kako u zdravstvu, policiji, vojsci i tako dalje. Ovo su četiri pitanja koje želimo da dobijemo odgovor od strane premijera. Zahvaljujem.